ako možemo, režije, da pogledamo i Kodinovića Daču, kakav on stav ima o Kosovu. To je jako zanimljiv stav. Evo, sad skoro moram to da kažem. Čovjek je rekao kako smo mi spremni da idemo u rat na Kosovo. Sad pre nema 5 dana. Ma ne, prijatelju, ti ćeš da ideš na rat na Kosovo, ideš ti, ide tvoja deca, tvoji unučići, mogu i unučići da ti idu na Kosovo, što pa u Prvi svjetski rat su išli maloletni. Tako da idi sa njima. Meni ne pada na pamet da moja deca idu da ratuju za Kosovo, da Da. Da, i zaboleš nam se kamere od muke i od ovakvih... Samo sekund. Dobro, Šiki, mislim, ja sam vidio ovaj klip, jedino bi volio da sam pogledao i celu emisiju, odnosno celu izjavu, mada nema šta, jasno je šta je rekao, nego ne znam u kom kontekstu uopšte bilo pitanje da li nekom odgovarao, razumeš, mislim, stav mu je svakako skandalozan, ali dobro, ovaj čovjek bio u braku za Natašu Bekvalac, ima posle mu ženu, kad se oni Osmani, oni šipteri, jebi ga, znaš, tako da mislim, ćazim. Post Nataša Bekvalac, brate, sindrom, tako da možda ne zna ni šta priča, brate. Znam, brate, ali vidi, on je čovek koji je došao na neku televiziju i čovek koga prati gomilo ljudi. Pa dobro, on ti zove liberaške priče, brate, mislim, sad se kao zgražavamo, šta se zgražavamo? On ti je, brate, s ovom ekipom što pravi proteste, blizak je njima. Ne znam, bre, Boraš ne bre. On ne za Kosovo, on ne bi ginuo sutra, ne znam gde živi, za Beograd. Evo, Bojana kaže, Dača nema sinove, koga onda šalje u rate, pa i to što kažeš.